ovo je festival dobrih predstava, to mogu da kažem, jer ove godine smo nekako imali, kako kažu vinogradari, dobru godinu, bila je dobra sezona i imamo stvarno jedan skup od 7 stvarno dobrih predstava, dobrih režisera i mislim da će to biti jedna liga prvorazrednih predstava. Neke od njih su već dobile nagrade, za neke predstave ne mogu da se dobiju karte, neke predstave su naprosto tek izašle, ali svi o njima pričaju, tako da naprosto mislim da se to najviše uklapa u užički koncept, da to bude jedan dobar festival bez koncepta, bez sad nekih određenih tema. Jedino što mi pokušavamo i što nadam se uspevamo, to je da sledimo duh i pitanje vremena. Zato se naš ovogodišnji slogan zove "Ovo vreme iskočilo iz globa" i mislim da je to evidentno i mnogi od tih predstava se na ovaj ili onaj način bave tim pitanjem, tako da mislim da ćemo biti u središtu i umetnosti i života i politike.